Ono što je bitno, to je da dolaze stručnjaci koji će uz organizaciju Privredne komore moći nama da kažu šta mi to treba da učinimo nadalje da bi povećali broj grla i povećali količinu i vrstu, određenu vrstu životinja. Ovde se sada uglavnom radi o ovčarstvu na Staroj planini koje je u nekim gubicima, u tendenciji smanjivanja životinja zbog nedostatka radne snage i zbog nedostatka likvidnosti, jer ovca ima jako mali obrt. Uz subvencije koje sada država daje, ovčarstvo se isplati i moguće je da se održi u ovim godinama. Što se tiče sistema krava-tele, država je za 2019. predvidela jako korektne subvencije, povećale subvencije i time se povećava šansa da mi ovde na Staroj planini, a i šire u samoj Srbiji, u Velikoj Srbiji, mi uradimo povećanje grla majki da bi dobili veći broj teladi, da manje uvozimo, da manje damo devizna sredstva koje ćemo izgubiti ako kupujemo iz Mađarske ili Rumunije grla za tov, kako se sada zadnjih par meseci radi. Ono što je bitno, država je morala i moraće nama koji živimo ovde na 1000-2000 metara da plaća da živimo ovde, jer za sada je nemoguća misija da mi boravimo i da budemo u istom košu, da boravimo na toj visini i da budemo u istom košu sa ljudima koji žive u oko Morave ili žive u jednoj od oblasti Vojvodine, pa da to bude ista priča i da imamo ista prava na istu subvenciju. Nažalost, mi imamo jako malo isplatu subvencije za 2018. godinu, pogotovo organska proizvodnja, upravo za agrarna plaćanja, pa time molim i samog ministra i gospođu premijerku i gospođu direktorku Uprave za agrarna plaćanja da pokušaju i da izdvoje čoveka koji će raditi organsku proizvodnju i raditi zahteve, obraditi zahteve, pa platiti ili ne platiti, kako već bude to nama proizvođačima, jer mi nemamo dnevne prihode, mi krave ne muzemo, ovce se muzu tek u maju i nadalje, tako da zavisimo od tih sredstava, od te likvidnosti koje dobijamo od Uprave za agrarna plaćanja.